časni oci, uvažena gospodu konzuli, draga braća i sestre, dame i gospodo, čast mi je da u ime naše crkveno-školske opštine Svetog Stefana Dečanskog poželim svima vama dobrodošlicu na premijeru filma Kosovo, moment u civilizaciji, autora gospodina Borisa Malagurskog, koji je tu sa nama i ja bih ga zamolio da dođe da nam se obrati sa par reči. Hvala puno. Veliko mi je zadovoljstvo što je zaista puna sala, evo vidim još uvijek donose stolice. Velika mi je čast. Prvi put sam u Čikagu, prvi put ovde sa vama, tako da hvala vama što ste došli u velikom broju. Ja bih želeo da se zahvalim svima koji su doprineli da ova premijera u Čikagu bude moguća. Zoran Šćepanović, firma Viktor Express koji su pomogli realizaciju projekta, sajt Čikago dešavanja, plus radio, Srpska televizija i radio Avala koji su medijski ispratili događaj. Naravno, sveštenik Aleksandar Petrović, hvala od srca, i Srpska pravoslavna crkva, i što bi se rekao last but not least, organizator Dejan Tomić. Hvala puno Dejane, molim vas jedan aplauz za sve ljudi. Ovaj film je nastao nekako iznenada. Nisam planirao to, ali kada je takozvani ministar spoljnih poslova takozvane Republike Kosovo najavio prethodne godine da će Kosovo da aplicira za članstvo u UNESCO, odlučio sam nešto da uradim po tom pitanju i da snimim film koji bi pokazao s jedne strane lepotu 4 manastira koji su pod zaštitom UNESCO, to je bio fokus ovog filma, a s druge strane da pokažemo da su ti manastiri ugroženi od strane onih koji apliciraju da budu njihovi štićenici, što je jedan veliki apsurd. Taj film smo snimili pomoću donacija običnih ljudi širom sveta. Ljudi, sigurno se ima i donatora ovog filma među vama i ja sam vam od srca zahvalan što ste donirali i podržali ovaj važan filmski projekat. Ovaj film je dobio i institucionalnu podršku nekoliko institucija u Srbiji, pre svega mislim na Kancelariju za Kosovo i Metohiju, Ministarstvo spoljnih poslova, Turistička organizacija Beograda i Srbije, Air Srbija i naravno Srpska pravoslavna crkva, bez čije pomoći ovaj film ne bi bio moguć. Tako da zahvalan sam svima koji su doprineli i drago mi je što ćemo prvi put u Americi ovaj film pustiti upravo ovde. Nakon što je bila svetska premijera ovog filma u Parizu, sredinom septembra prošle godine, dan nakon toga je film osuđen od strane takozvanog premijera takozvane Republike Kosovo, Ramuša Haradinaja. On je najžešće moguće napao ovaj film u zvaničnom saopštenju koji još uvek stoji na sajtu njegovog kabineta i optužio je film da je rasistički, da je bez presedana i tako dalje i tako dalje. Vidjet ćete, naravno, film uopšte nije takav. Ja i ne znam odakle Haradinaju takva ideja, s obzirom da je to bilo dan nakon svetske premijere u Parizu, a mi ga nismo videli u Parizu. Ja mislim da oni više ne može da ide u Pariz. Prošli put kad je otišao na par dana, zadržao se par nedelja u pritvoru. Tako da, hoću da kažem da je reakcija bila vrlo žestoka od strane privremenih institucija u Prištini i kao takav se film pomenut je i u Congressional Research Service. Oni koji su upućeni znaju da je to dokumentacija koju dobiju svi kongresmeni Sjedinjenih Američkih Država i u toj dokumentaciji navedeno da je ovaj film doprineo tome da Kosovo prošle godine ne aplicira za UNESCO. Tako da nama je to bio cilj i taj cilj smo postigli.
Since 1999, more than 150 churches and monasteries were destroyed by Albanian extremists. And the motive for this destruction is the need to erase every trace of the Serbian ethnic group from this territory for political reasons, as Kosovo-Albanian politicians attempt to create an ethnically pure state. And it's working. In the last 30 years, the number of Serbs in Kosovo and Metohija has decreased tenfold, and cemeteries where Serbs are buried are regularly desecrated and destroyed. The attacks on our people and our monasteries are ongoing. What could happen to the monasteries that are living examples of the Serbian existence? And can the world allow the destruction and the wiping out of our civilizational achievements? Šta reći? Šta dodati? Ja mislim da je ovaj aplauz najviše rekao. Brate, bori se do kraja. Ja mislim da je ovo istorijski moment za ovu našu crkvu. Mislim da nikada više narodu nije bilo u ovoj sali. Hvala vam svima koji ste došli, koji ste podržali ovaj projekat, koji ste prepoznali značaj ovog projekta koje smo uz pomoć Borisa, uz pomoć svih vas i onih dobrih ljudi koji su pomogli, uspeli da realizujemo. Zaista iskreno veliko hvala. Još jednom ne zaboravite, samo uz našu pomoć, podršku i finansijsku i moralnu moguće je ostvarenje ovakvih projekata. Molim vas, pomozite da naš brat Boris nastavi da bude ovako plodonosan, da se bori do kraja, kako rekoh malo pre. Zbog toga, molim vas, imajte u vidu kada budete napustali ovu salu, priđite, ostavite donaciju, skupljat ćemo prilog kojim ćemo finansirati buduće projekte Borisove. Ovo sada vreme smo isplanirali da posvetimo svima vama koji ste došli tu, da postavite pitanje, da date neki komentar. I naš Boris je tu zbog toga, pa izvolite, kogod želi, ima neko pitanje ili predlog, izvolite, javite se. Još jednom hvala našim predstavnicima iz konzulata, hvala svima donatorima, aktitorima i pre svega hvala našem bratu Borisu što je došao. Hvala svima. Ja bih naravno želeo da čujem vaše komentare, pitanja ako imate
I zaista nam mnogo znači ako ste u mogućnosti da donirate za ovakve projekte. Mi ćemo naravno nastaviti sa promocijom ovog filma. Kada je, kao što sam vam pomenuo u otvaranju, film pomenut u Congressional Research Service, ja sam odlučio da pokrenem jednu akciju, da pošaljemo film svim američkim kongresmenima i mi smo to učinili pre par nedelja, tako da smo svima poslali kopije, čekamo, nadam se da će neko i da odgovori. Nije bitno, neće sigurno svi pogledati, ali dovoljno da par njih pogleda i to će da ima neki značaj, neki uticaj. Poslali smo čak i predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država. Slaćemo svima ko ima nekakav uticaj u nadi da proširimo istinu o Kosovu i Metohiji, o srpskom narodu, o našim prostorima, o svemu što se dešavalo i što se i dan danas dešava. Zaista u velikoj meri zavisimo od donacija ljudi poput vas, bez kojih ovi filmovi ne bi bili mogući. Evo, meni je rečeno da tu postoji ta jedna kutija, ukoliko ste u mogućnosti. Evo, sad i može Dejan da to malo približi. U suštini, poenta je da se svi ujedinimo oko nečeg ovako važnog. Mi možemo da imamo razne neslaganja oko nekih drugih tema i to je prirodno, to je normalno i treba da bude tako, ali oko Kosova treba da budemo složni. Treba sloga da pobedi i možda je to sada važnije nego ikada da budemo složni, da se borimo za naše interese na našim prostorima i ja verujem da ćemo da pobedimo. Verujem da se stvari okreću u našu korist. Nismo imali mnogo srećna vremena u poslednjih nekoliko decenija pa i dalje, ali verujem da se stvari menjaju na bolje u smislu da mladi ljudi, pre svega uz dužno poštovanje prema starijima, ali vidim da mnogi mladi ljudi su se zainteresovali za tu temu i zainteresovani su do te mere da, evo, daću vam samo jedan primer. Ja sam iz Subotice, inače, poreklom, i kada je bila premijera mog filma Težina lanaca u Subotici, prvog dela, 80% publike su bili stariji ljudi. Kada je bila premijera Težina lanaca 2, 80% publike su bili mladi. Tako da, to je ohrabrujuće, mladi, to jeste sad malo zvuči kao izlizana floskula, mladi su budućnost, ali stvarno tako jeste. I ja verujem da upravo te mlađe generacije, upravo na njih danas apelujem, uključite se, svaki Srbin u inostranstvu je ambasador svog naroda. Svi ste vi ambasadori i svi vi možete da utičete, ako ništa drugo, kroz svoje poznanstva, kontakte, kroz svoj uticaj u svojim okruženjima, da promenimo nešto na bolje. I naravno, jedan od njih je donacija za ovaj film, koliko god ste u mogućnosti, jer to zaista znači. Ako imate nekih pitanja, vrlo rado ću da odgovorim. Izvolite, samo ako možete da ustanete. Hvala što se bavite, da nastavite našu istoriju, da to kažete na ovako nekoj platformi, pogotovo sada kada imamo sve mreže. Drugo, ako možete da kažete samo par riječi o tome kako ste snimali te sada scene, u tamo dijelu gdje je jako teško sada to raditi. I poslednje, ako možete da komentarišete na to kako ste uopšte dobili feedback sa strane možda onih koji nisu pravoslavni. Evo, ponovit ću pitanje kako je proteklo snimanje i kako smo imali feedback ljudi koji nisu, ajde, odgovorit ću, koji nisu našli, što bi se reklo. Odgovorit ću prvo na drugo pitanje. Svetska premijera je bila u Parizu, to je sedište UNESCO, kao što znate, i došle su mnoge strane diplomate, to je bio cilj da prikažemo film pred stranim diplomatama, dakle predstavnici raznih država pri UNESCO, to su bile istočne države, Rusija, Kina i tako dalje, i zapadne države. Jednim i drugima smo želeli da prikažemo film. Predstavnici istočnih država su manje više bili upućeni u situaciju, pre svega mislim na Rusiju, a predstavnici zapadnih država su malo manje bili upućeni, ali su bili izuzetno potrešeni onim što su videli. Dakle, oni su mi u komunikaciji nakon projekcije rekli da će malo više da se pozabave tom tematikom, odnosno da nisu bili svesni da je situacija toliko kritična. S druge strane, što se tiče samog snimanja, kao što sam rekao, mi smo imali tu neku bezbednosnu procenu da je najbolje otići tamo odmah nakon njihovih izbora.
jer se tada njihove obaveštajne službe bave prisluškivanjem Albanaca, odnosno albanskih političara, ko će s kim u koaliciju i tako dalje, pa nemaju vremena da se bave Srbima. I zato smo tada otišli, pod velom tajnosti, otišli smo, niko nije znao da smo otišli dole. Bilo je nekih momenta kada je, ne znam, neki Albanac počeo da nam viče da ne snimamo jednu srušenu crkvu u Metohiji, ali onda bismo mi progovorili na engleskom i on je pomislio da smo neki Amerikanci, pa se hrabro povukao. Tako da, u suštini, to je bio možda neki najveći incident. Pazili smo se, navikli smo da gerilski malo snimamo, ali ispričat ću vam jedan događaj, istiniti događaj koji meni onako ima posebno značenje, a to je kad smo snimali Pećku patrijaršiju, tog dana je bilo užasno vreme. Dakle, 10 dana je bilo već malo za snimanje, svaki dan nam je značio. Tog dana, ujutru, hladno, kiša, vetar, najgore moguće vreme. Dobro, ne, najgore moguće vreme u Čikagu, zimi, ali šalu na stranu, za Kosovo je to bilo jako loše vreme i, pošto ovdje stvarno bilo vetar, to sam čuo. I grozno je bilo vreme i mi smo krenuli da snimamo, ja se sve nešto nadam da uputujemo ka Pećku patrijaršiju, pošto smo bili smešteni u Gračanici, da će se vreme poboljšati. I stigli smo tamo, još uvek grozno vreme, oblačno, maglovito i tako dalje, rekao, ajde snimit ćemo prvo unutra sve što možemo, pa kad izađemo, valjda će da se prolepša. I snimili smo unutra sve i izašli smo napolje, još uvek je bilo oblačno, tmurno, grozno vreme, hladno. Šta ćemo da radimo? Ništa, ajde da popijemo kafu i idemo. Nema ništa od snimanja, ne možemo ovako da snimamo, boje su loše, isprane, to treba lepo da se snimi. Popili smo kafu, krenuli da se pakujemo i jednom trenutku sam samo pogledao gore i vidio sam ogromnu plavu rupu. I pojavilo se sunce. I ja kažem ekipi, brzo vadite sad sve ovo što ste spakovali, ajmo da snimamo. I povodimo mi to sve, krenemo da snimamo napolje Stefana, znači eksterijere, sve snimimo. I sad stvarno ovo ne izmišljamo, stvarno ovako bilo. Poslednji kadar, završavamo snimanje, snimatelj pritiska dugme da se isključi poslednji kadar, bukvalno posle toga nestaje sunce i više se nije ni pojavilo. Tako da tačno onoliko koliko nam je trebalo, toliko smo dobili sunce. Evo, ja se i sada naježim kada pričam, to je zaista istinita priča i toliko, eto, neki možda kažu imali smo sreće, neki mogu da kažu da smo imali, eto, i blagoslov. Da. Imali još možda pitanja? Evo, izvoli. Mogu da pitam samo koliko je teško... Dobar dan, još jednom da se samo zahvalim na svemu što radite i da pitam koliko je teško za nekog koji je prosječan građanin, da jednostavno koji želi da se malo više edukuje i da jednostavno oseti neke te čari Kosova i svih manastira, koliko je teško za nekog otići dole i jednostavno videti sve te manastire i jednostavno proći. A drugo pitanje koje bih mogla je kako planirate, osim naravno ovog puta, da jednostavno ovaj film i nešto što smatram da bi ceo svet trebao da vidi jer živimo, pogotovo živeći ovde, znamo koliko niko ovde ne zna o našoj istoriji, kako planirate da jednostavno ovaj film dođe do ušiju i očiju sveta, osim ovih načina? Hvala puno. Što se tiče prvog pitanja, dakle, nije teško otići dole. Dakle, pogotovo, mi smo išli tamo sa opremom za snimanje i to bode oči, to privlači pažnju. Ali ako želite tamo dodete da posetite manastire, nije nikakav problem, ima raznih tura, ima autobusa, ima načina da se dođe tamo dole i relativno je bezbedno. Pogotovo u tim enklavama gde se nalazi manastir, jedino je sa Bogorodicom Ljeviškom malo drugačije, ali Prizren je relativno miran grad po tom pitanju. Mi smo čak u Prizrenu išli sa beogradskim tablicama, tako da tu nije bio zaista problem. U Prizrenu, u drugim mestima ne bi to nikako preporučio, mislim na Peć i Prištinu i tako dalje. Gračanica enklava, dakle, bezbedno, Pećka patrijaršija takođe, ima mnogi drugih manastira koje nismo naveli u ovom filmu, do njih se može relativno lako doći i ja uvek kažem ljudima ako su to mogućnosti, ne znam da li je neko bio na Kosovu od ljudi ovde, opa ima, dobro, lepo, dobro, dakle ima, ok, oni koji su bili znaju, oni koji nisu, ako su to mogućnosti, to
zaista znači, ja sad mogu da vam pričam svašta i mogu drugi ljudi da vam pričaju svakakve priče, ali dok vi to ne osetite tamo, ne može se zaista opisati taj osjećaj i oseti se neka posebna energija kada se ode tamo, tako da apelujem na ljude, ako ste u mogućnosti, posetite, osetite, pomozite tim našim ljudima, to njima iskreno znači, ako ništa drugo i samo da se pojavite tamo da vide da nisu zaboravljeni i to ima posebno značaj. Što se tiče širenja ovog filma dalje, ima puno stvari što naši ljudi mogu da urade kako bi se istina širila. To je delom odgovor na pitanje koje je prethodno postavljeno i o kojem sam pričao da mi moramo da naučimo pametno da lobiramo. Što se tiče ovog filma, on će svakako da bude prikazan na nekoliko televizija. Trenutno smo u pregovorima sa History Channelom, sa nekim drugim kanalima, zapadnim i naravno sa Russia Today-om, koje se emituju ovde. Tako da ima nekoliko tih kanala gde verujem da ćemo uspeti da predstavimo ovaj film. Ako ništa drugo, tu računamo i na vas, na društvene mreže, da širite ovaj film. Sam trailer filma se munjevitom brzinom proširio, mnogi su ga retvitovali, mnogi Amerikanci su ga retvitovali, tako da ima u tom smislu prostora da se širi, čak i ako te neke zvanične kanale ne uspemo da probijemo, to je ono osnovno. Tu postoje YouTube, postoje društvene mreže, Facebook i tako dalje. Širit ćemo mi taj film. Istina će da izađe na video, ali moramo svi da se uključimo. Ne može to jedan čovek ili jedna mala grupa ljudi, moramo svi da se uključimo, moramo svi da se ujedinimo. Izvolite. Dobar dan svima, dobar dan tebi Borise. Ja nemam ni jedno pitanje za tebe, osim samo reći hvale. Hvala ti što radiš na podizanju svesti o ovako bitnim pitanjima. Hvala ti što ukazuješ na značaj naše istorije i što budiš svest među ljudima. Zaista si ponos generacije 1988, ja sam ponosna sugrađanka tvoja i zaista mislim da za tebe nema brige dokle god ideš iskreno u sve ovo i dokle god se reklamiraš na ovaj način na koji si to do sada radio. Hvala ti. Hvala ti. Izvolite. Pridružujem se svima vama, posebno ovom mladom svetu, koji vas pozdravlja i doživljava ovaj film, dokumentarno istinito. I upoznaje nas sa nekim detaljima kako nismo ni znali. Uglavnom znamo, ali dobrim delom je prikazano. Čestitam gospodinu što je ovako skrenio stvari, što je ovako belodanio događaj, bez udvaranja ili bez nekog interesa za bilo koju stranu. Istorijski tačno i dokumentarno. Što se tiče, malo pre ste rekli, obilaženja Kosova. Ja sam rođen u Peću, ispod Peću kod Rijaše. Tako da svi ti tereni su mi poznati. Knez Aleksandar Karađorđević, koji je živeo u Parizu i tamo je umro, razume se, kad bi god došao u Beograd, on bi sedao u mom ateljevu u Beogradu i često smo razgovarali, kad bi god bio kod mene. Jednog dana on mi kaže samo, ajde da idemo da obiđemo Kosovo. To je bilo pre par godina. A ja mu odgovorim, vi možete otići, ali ja ne želim, jako mi je Peć rodno mesto, ne želim da idem na Kosovo, ne želim da me čuvaju okupatori. Jer ono nisu oslobodioci, jako vode nekakav red. Za mene na Kosovo su došli okupatori. Čim podržavaju one rušilačke snage. Hvala vam na ovakav dokumentarni film koji će nam vredeti i naučit ćemo mnogo o svemu. Hvala. Hvala prvo da kažem što ste došli ovde. Hteo sam da pitam jedno precizno pitanje. Vi kažete da stvari idu na bolje za nas,
Ali da li smatrate da kosovski problem ima političko rješavanje u kraćom budućnosti? Svakako, za mene lično Kosovo nije toliko politička tema koliko je to moralna tema. I na neki način ja zaista Kosovo doživljavam kao odgovor na pitanje ko smo mi, odakle dolazimo i kuda idemo. Ako govorimo o sferi političkog, iako to nije bio fokus ovog filma, mi smo gledali da politiku izbegnemo malo, zato što nismo želeli da previše ulazimo duboko u tu temu, ima nekih drugih filmova na tu temu, Težina lanaca 2, tu malo dublje ulazimo u tu političku sferu, a ovdje smo hteli da napravimo pokušaj da se probijemo u mainstream. Dakle, da probamo da jednim filmom probijemo se do tih nekih većih kanala, gde sa političkom temom ne bismo mogli da prođemo. Što se tiče političke teme, Kosova u smislu političke teme, svakako da tu će biti još, ja verujem, mnogo političkih previranja, ali u političkom smislu, pogotovo u geopolitičkom smislu, mislim da situacija ide u našu korist. Ogromna većina stanovništva na svetu živi u državama koje nisu priznale Kosovo. Među njima su najveće države na svetu, najmnogoljudnije države na svetu. Rusija, Kina. I te države dobijaju na značaju u spoljno-političkom smislu u budućnosti. I ja verujem da može da se promeni politika, i ako uzmemo u obzir nekoliko primjera država koje su povukle priznanje Kosova. Ako bi tu moglo da se pridruži još neke evropske možda zemlje, poput Češke, sada trenutno je peticija se potpisuje da se povuče priznanje Kosova u Češkoj, ja verujem da postoji mogućnost u nekoj skorijoj budućnosti da se izborimo za pravdu u tom smislu. Ja verujem da istina kad tad izađe na videlo, ali ne izađe sama od sebe. Ne može samo od sebe. To je bila donekle zabluda 90-ih. Da će istina da izađe samo od sebe na videlo. To ne funkcioniše tako. To svi vi dobro znate. Ovde. Ali to ljudi u Srbiji nisu shvatili. I vreme je da zajedno i ljudi u Srbiji i ljudi van Srbije zajedno deluju, da lobiramo za naše interese. Da predstavljamo svetu šta se stvarno dešava. To možda ovde ljudi najbolje razumeju. Izvolite. Dobar dan. Također da se zahvalim na ovom divnom projektu i čast mi zadovoljstvo što su upoznali pre filma. I želim da zahvalim isto tako i svim organizatorima ovdje, mojih drugara. Imam 3 pitanja isto. Prvo pitanje, ne znam koliko dugo ste snimali film i koliko ste bili u suštini na Kosovu i Metohiji. Interesuje mi kolika je stvarna posvećenost manastira, da li na liturgijama bude ljudi i koliko ih bude. Drugo pitanje, da li će biti sličnih ovakvih projekata u budućnosti. I treće pitanje nije vezano direktno za ovaj film, ali kad se može očekivati Težina lanaca 3. deo? Evo, odgovorit ću od poslednjeg pitanja. Hvala za pitanja. Ajde, mikrofon ćete proslediti posle dalje. Što se tiče 3. dela Težina lanaca, očekujemo tokom sledeće godine. Naravno, to zavisi od toga koliko ćemo brzo uspeti da skupimo sredstva za taj film. Što se tiče snimanja, 10 dana smo snimali sve, to nam je bio rok. Koliko smo mogli da odemo tamo i da to prođe bezbedno i nezapaženo. I šta je bilo, još jedno pitanje? Da li će biti sličnih projekata kao ovo? Biće. Da li ste, videli kolika je posvećenost manastira i da li ima ljudi na liturgijama? Ima ljudi, ima i tekako ljudi, ne samo ljudi koji žive po enklavama koji dolaze tu, nego i ljudi koji dolaze sa strane. Ima i puno stranaca koji dođu, recimo Italijani idu redovno na liturgiju u Visokim Dečanima, njih ima baš dosta tamo. Mnogi su prešli u pravoslavlje, što je jako jedna zanimljiva priča, to je sad malo dublje priča o Visokim Dečanima, ali ne bih sad ulazio u to. Eto, koga zanima može malo da istraži, neka ga ovaj film inspiriše na to. Ali ima zaista jedna isto posebnost. Visoke Dečane, kad uđete, to je zaista neopisivo. Tako da ako niste imali mogućnost da sada apelujem na vas u nekoj budućnosti, kad god to bude, da pokušate to sebi da priuštite. I bit će naravno sličnih projekata. Kažem, ovo je nekako ispalo neočekivano. Nismo planirali da ovde radimo, bavili smo se nekim drugim stvarima, ali kada smo videli da postoji ta opasnost,
2 godine pre toga smo pokrenuli veliku peticiju protiv ulaska Kosova u UNESCO, to smo predali u sedište UNESCO. Čim su najavili da će ponovo da apliciraju, mi smo se aktivirali i sledeći put ćemo da se aktiviramo, ako slučajno im ponovo padne na pamet da apliciraju za UNESCO i nastavit ćemo se borimo protiv njihove takozvane nezavisnosti. Borit ćemo se za to da Kosovo ostane u Srbiji. Izvolite još evo pitanje jedno. Ako nisu, izbiće revolucija. Ljudi, hvala vam puno, divni ste. Ako imate još neko pitanje, vidim da ima još par ruku, dođite, pitajte me lično, želeo bih da razgovaram sa vama. Tu sam i hvala još jednom organizatorima. Сына Твоего, с ним же благословен.